Ja uz to što želim da pozdravim sve vas prisutne, želim da istaknem zaista dve osobe koje su inicijator ove saradnje i bez kojih zaista do te saradnje ne bi bilo, ne bi ni došlo, niti bi bilo ovako uspešno. U prvom redu to je ambasadorka Fini, ambasadorka Australije u našoj zemlji, i Violeta Jovanović, direktorka NALED-a. One su inicirale saradnju između Pirota i Sombora. Da budem iskren, ja nisam ni znao da staparski ćilim postoji, ali evo, kao što sam rekao i u mom kabinetu, izgleda da je čudotvorna moć pirotskog ćilima uspela da oživi staparski ćilim i ja njima želim da zajedno sa pirotskim ćilimom budu što je više uspešniji i da od toga ljudi koji se time bave imaju i prihoda, a ne samo priznanja u vidu zahvalnica. Sa druge strane, ambasadorka Fini je podržala i sporazum o saradnji između Pirota i Sombora, na osnovu koga naše udruženje starih zanata vrši edukaciju osoba u Somboru koji će se baviti tkanjem staparskih ćilima. Ambasadorka je spojila možda što na izgled prvi deluje nespojivo, to je aboriđalska kultura sa pirotskim i staparskim ćilimom, ali kada vidimo ovu izložbu to izgleda sasvim prirodno. U drugoj prostoriji su izabrani motivi, koliko sam razumeo, uzorci i primerci staparskog i pirotskog ćilima koji imaju isti motiv, a to su cveće i ruže. Ali da napomenem još jednom ulogu NALED-a i ambasade Australije, oni su bili to vezivno tkivo koje je učinilo da Pirot i Sombor sarađuju i ja se nadam da ćemo mi u budućnosti naći mnoge teme na kojima ćemo još sarađivati sa Somborom. Neko ko dođe sa strane više i bolje vidi naše vrednosti nego mi sami, jer su one tu svakog dana pored nas i mi ih izgleda nismo svesni, ali nadam se da ćemo naučiti to, da naše vrednosti istaknemo u prvi plan i da ih iskoristimo. Ovo je dakle tek početak saradnje, ja se nadam da će ona biti uspešna, još jednom zahvaljujem se svima.